Dobar dan i dobrodošli u moju novu emisiju. Danas radim jedan komentar i prelistavanje štampe u vezi ovih reality programa što se održavaju kod nas. Za sve one koji niste, molim vas da se pretplatite moj kanal, besplatno je. Znači, lajkujte, komentarišite, pa da krenemo. Evo da vidimo šta se dešava danas, to jest ovih dana. Šta ima u dnevnim novinama, da se vidi. Koliko vidimo, ništa dobro. Ova je pljuvao i vređao, a ona mu prešla preko svega. Dalila otkrila zbog čega se pomirila sa njim, opravdala je svaki njegov postupak. Pazite ovo, ovo je jedno zatupljivanje naroda. Dajte narodu hleba i igara i ne sekirajte se ništa. Ovi su odgovarali na pitanja novinara, a Filip je prvi put hvalio devojku na sva usta, pa su svi bili šokirani. Dobro. Da vidimo. Kaže, uložila si ozbiljan trud u sebe, da se koriguješ, sputaš, da ga razumeš. Kako si kao žena uspjela da pređeš preko svih uvreda koje ti je car uputio, pitao je Darko. Osjećala sam se i jadno i bedno, zaista katastrofa. Ono u garderoberu što se desilo je stvarno bilo užasno. Dobro. Što se tiče pušionice, rekao mi je da treba da izbjegavam svaki kontakt sa bivšim mužem, čak da ne treba ni da se srećemo. Ja sam se slučajno zatekla tu, nisam to gledala na isti način. Samo sam jedan komentar dobacila. Više sam promrmljala, ali je on čuo i misli da mi ne treba to. Tu istu noć sam priznala svoju grešku, ali on to izgleda nije čuo. Ovo jesam ja sada, ne trebaju mi konflikti i razne gluposti, trudim se da budem okej i da sve pređe bez problema, dodala je Dragojevićka. Svesni ste i sami kao i gledaoci da je vaša ljubav ludačka sa nekom ludačkom energijom. Ludačka ljubav. Pa zar i takve ljubavi postaje da budu ludačke? Mislim da treba da prođe neko vreme, da ona treba da stekne povjerenja u mene i shvati da sam zaista iskren sa njom. Dobro. Kaže, primetio sam jedno od promjena kod Dalile. Ranije kada bude neki haos, nikome se ne izvinjava, gleda sebe, a sada je potpuno drugačije. Sada ume da se izvini, razmisli, porazgovara sa nekim. Kada govorimo o njenim promjenama, šta si uočio kod nje, pitao je Darko. Mislim da je postala svesna da neke stvari koje je radila nisu dobre i zato ih menja. Pazite vi ovo šta se servira populaciji. Osim što se svađaju, znači tamo čovjek ne može ništa pametno da nauči, apsolutno ništa pametno. Tučnjave, svađanja, pljuvanja, znači nema šta se tu ne radi, spletke razno razne. I moje je sad pitanje, narode, da li ovo vama treba? Zar je ovo vama potrebno? Niko se ne buni na ovo sve, niko. Ovo je sve dostupno i mlađima i starijima i svima.
Dalila, znam neke tvoje bivše momke. Da li si se ikada trudila ovako kao što se trudiš oko Filipa? Da li si ovoliko menjala sebe da bi nekome bila dobra ili još bolja, pitao je Darko. Ne, stvarno, niko nije tražio promjene kod mene. Napolju se prilagođavam i sama uvidim i kroz ljubav se sama menjaš. Opa bato, svaka promjena je dobro došla. Nisam zahtevala nešto specijalno od svojih bivših partnera. Što se tiče Filipa, trudim se i vjerujem da sve ovo, kad bi se izdešavalo napolju, da bi se završilo na normalan način i ne bi dolazilo do konflikta i uvreda. Bivše veze sam uvijek završavala na najnormalniji način, ali sam uvijek ostavljala dobar utisak kod svih bivših momaka i nisam neko ko ih pamti po lošem. Desila se ta zaljubljenost, osoba koju sam povredila i koja je mene povredila, teško je bilo izbalansirati. U tim trenucima je za mene to bilo kobno, izgubila sam se u svemu, trudila sam se da galopiram sa štiklama, kao da sam osvojila ne znam ni ja šta. Trudila sam se da prikrijem bol, tako što ću biti ponosna i ne pokazivati da me je neki Filipov postupak povredio, a na kraju je sve to eksplodiralo. Pojavio se Filip, pokušavao da sve vrati u normalu i postala sam svjesna svojih grešaka. Dobro. Treba samo neki period da prođe, ja sam pokušavao da objasnim ljudima, nisam mogao da kažem kako se osjećam. Pazite vi o čemu oni ovdje pričaju. Znači, da li ovo ima nekakvog smisla, šta oni narodu serviraju? Razumete? O čemu oni ovdje pričaju? O nekim svojim kao iskustvima. Ma jel te, molim vas. Pa šta mi je ostali kao nemamo neka svoja iskustva. Ali mi se ne pljujemo, ne radimo takve grozote kao što se rade kod vas. Naša veza je počela zdravo, osim što sam bila u braku. Pazite ovo, naša veza je počela zdravo, osim što sam bila u braku. Pa super, znači udata žena pokreće i drugu vezu, odlično. Nismo se poljubili, pa rekli da smo u vezi, to je mjesec dana sve trajalo. Kada sam vidjela da ne mogu da se oduprem emocijama i vidjela da nemam gdje, rekla sam i desio se naš prvi poljubac. Znači udata žena ljubi drugoga, koliko ja ovo shvaćam. Dobro, to je znači normalno sad. Kad preraste u neki odnos i gradimo budućnost, dešavaju se ulasci. Ljudi nameštaju poglede i u glavi se sve skupi. Ovo bi sve napolju bilo normalnije i drago mi je što sve ide spontano i nije prisilno. Svaki naš razgovor, poljubac i odnos se desio spontano, bez da nas neko gura u to sve. Sad smo slobodni i možemo da radimo šta hoćemo. Odlično. Odlično, svi možemo da radimo šta hoćemo. Kaže, ovaj je posjetio psihijatra, dobio je i terapiju. Gospodin je ogolio dušu pred milionima, u teškom sam stanju, psihički sam se uništio. Kuku majko. Da je mene ovaj pljunuo, ubila, pardon. Subotička oplela po Daliji. Ona voli da je ponižavaju, a onda spomenula bivšega dečka Davida. Pazi, molim te. Maja žestoko ponizila cara, pa se osvrnula i na Dalilu. Filip je lak i nezasjet, ne gaji emocije ni prema jednoj devojci. Želim devojci mog bivšeg dečka puno sreće sa mojim bivšim mužem.
Želim devojci mog bivšeg dečka puno sreće sa mojim bivšim mužem. Da Lila potkačila Aleksandru, a onda se obratila Dejanu. Lele. Nadam se da ste uživali u ovom komentaru. Znači, narode, pogledajte sa čim se mi susrećemo. Naša mladež, čak šta više i penzioneri gledaju ovo. Ovo je njima zanimljivo. Ja ne znam stvarno, ne znam ljudi šta da vam kažem, koliko će ovo da bude zanimljivo i šta ima tu zanimljivo da se vidi, nisam pametan. To bi bilo sve za ovo prelistavanje dnevne štampe. Ako niste, zapratite moj kanal za više informacija, pa se mi vidimo u nekim drugim vlogovima ili klipovima, kako se to kaže moderno sad. Pozdrav i sve najbolje, pa se vidimo. Ćao.